Ivana Parlić. Parlić. Član 107. Dozvolili ste poslaniku da upotrebi reč lupetanje. Moram da vam kažem da kada poslanici opozicije ukazuju na vezu kriminalnog klana sa vrhom Srpske napredne stranke, to nije lupetanje. Treba da reaguje javni tužilac i to pod hitno. Jeste primetili da smo uveli praksu koja je ujednačena za sve na ovoj sednici? Pustite da završi. Da se to repliciranje posle vodi kroz vreme poslaničke grupe. To je samo jedna rečenica. Molim vas. Pitam vas nešto. Ja govorim. Pustite me da završim pa ću posle da vam odgovaram. Znači, javni tužilac... Pošto vas ne zanima ništa da čujete, onda ćemo ovo prosto da vodimo kao vreme od poslaničke grupe. Sledeći je Dušan Radosavljević. Kad se budete normalno javili, razgovarat ćemo dalje, ovo ovako nema smisla. Samo ako može tiše. Da možemo da nastavimo sednicu. Za repliku sam rekao malo pre da ulazim u poslednji krug i da vodite računa o tome ako budete izazivali dalje. I izazvali ste dalje. I izazvali ste dalje. Sad smo to završili. Sad ćemo dalje po spisku, a vi imate prijave za reč dalje, pa ćete da govorite ponovo. To ćete da raspravite sa Novakovićem. Ko je sledeći prijavljeni? Aleksandar Marković. Znam, vidim. Ivana Parlić. Parlić. Član 107. Dozvolili ste poslaniku da upotrebi reč lupetanje. Moram da vam kažem da kada poslanici opozicije ukazuju na vezu kriminalnog klana sa vrhom Srpske napredne stranke, to nije lupetanje. Treba da reaguje javni tužilac i to pod hitno. Jeste primetili da smo uveli praksu koja je ujednačena za sve na ovoj sednici? Izvinite, pustite da završi. Da se to repliciranje posle vodi kroz vreme poslaničke grupe. To je samo jedna rečenica. Molim vas. Pitam vas nešto. Ja govorim. Pustite me da završim pa ću posle da vam odgovaram. Znači, javni tužilac... Pošto vas ne zanima ništa da čujete, onda ćemo ovo prosto da vodimo kao vreme od poslaničke grupe. Sledeći je Dušan Radosavljević. Kad se budete normalno javili, razgovarat ćemo dalje, ovo ovako nema smisla. Ja, koliko se sećam, narodni poslanik koji je govorio je rekao za aktuelnu predsednicu Vlade Republike Srbije, a vi me ispravite ako grešim, da je treba zatvoriti u neku prostoriju sa nekim obdarenim crncem i da građani Srbije to trebaju da gledaju, ako se ne varam, 24 sata. Otprilike sam parafrazirao tvit koji ste objavili pre, ja mislim, jedno dve godine. Ja inače ne koristim Twitter, pa se u te stvari najbolje ne razumem, ali su mi izvukli moji saradnici, još dok sam bio narodni poslanik, i to sam čitao ovde u Narodnoj skupštini. Tako da, ne znam šta bih vam rekao. S jedne strane, kukate nad sudbinom žena koje, kažete, imaju jedan toalet, a onda biste jednu drugu ženu da zatvorite u zatvoreni prostor sa obdarenim crncem, a to obdaren, znam da znate na šta ste mislili. Tako da, ja mislim da ono što ste vi govorili, u to i jedan razuman građanin Republike Srbije teško može da poveruje. Povreda poslovnika, Marinika Tepić. Zahvaljujem. Smatram da ste povredili član 27 koji predviđa da se starate o primjeni ovog poslovnika. I vi, predsjedniče Orliću, kao i ministar Martinović i ja, bili smo zajedno narodni poslanici u mandatu 2016-20. Ako ministar Martinović ne čita tvitove, trebalo bi da ga podsjetite, pošto ste sigurno zapamtili šta je ovde tada govorio o predsjednici vlade Ani Brnabić. Moj kolega iz poslaničkog kluba, i zato i reagujem reklamiranjem poslovnika, se izvinio
za ono što je rekao, povukao svoju objavu i svi smo to osudili. I smatram da to treba jasno da se kaže. Iako nikada nismo čuli s druge strane, pa i u samim zasedanjima kada nas vređaju, da se bilo ko, bar sa ženske strane, poslanica oglasio da osudi vređanja prema nama, ali vama na obraz. Ono što ste zapamtili sigurno iz tog mandata i trebalo je da opomenete ministra, zato ja sada i reagujem, je da je upravo on vređao na najstrašniji način tada ministarku za državnu upravu i lokalnu samoupravu Anu Brnabić. Sećate se, predsjedniče, to je onaj čuveni snimak kada predsjednica Maja Gojković, pokušavajući da zaustavi Martinovića, dogovori i vređa da neko ovde promoviše pedere i lezbejke, citiram. A Ana Brnabić sedi u klupama ministarskim. Pa Maja Gojković prekine i kaže: ne mogu, ne mogu, Ana je tu. To je taj dijalog. Prema tome, ako neko ne bi trebalo ovako da govori, je ministar Martinović. A ja znam da se vi toga sećate i molim vas samo da reagujete blagovremeno zbog javnosti, zbog građana. Dobro, zbog tog vremena ne smeju da se obmanjaju. Koje isteklo. Ne tražim da se izjasnite, samo da primenite poslovnik. Dobro. Hvala. Nećemo da se izjasnimo. Pošto... Dragi gledaoci, hteo bih da vam se zahvalim što nas podržavate putem mesečnih pretplata na Patreonu i PayPalu i tako omogućavate da budemo nezavisni od srpskih političara i stranih fondova. To možete i dalje uraditi tako što ćete kliknuti na linkove koji se nalaze ispod svakog našeg video priloga na YouTube kanalima Srbininfo i Srbininfo centar. Kad kliknete na link Patreona, vidjet ćete tamno polje za izbor mesečne pretplate čiji iznos sami određujete. A kad kliknete na link PayPala, možete odabrati opcije koje vam se nude za mesečnu pretplatu. Također, možete da nas podržite i preko PayPala i sa jednokratnom donacijom putem linkova za 5, 10, 20, 50 i 100 evra. I na kraju, uplate možete izvršiti preko naših poslovnih dinarskih i deviznih računa, čiji brojeve možete naći u opisu ispod svakog video linka na spomenutim YouTube kanalima. A ako hoćete da postanete naš partner, možete nas kontaktirati i putem maila kontakt@srbin.info. Da ponovim, pitanju je k naše, ne englesko c, kontakt@srbin.info. Hvala vam na podršci što nas pratite i podržavate, jer bez vaše pomoći ne bi ni postojao Srbin Info. Za narod, za Srbiju, ove godine uprizoreno pozdrav.